Izvijete, devojke, a znate kako da dođem do Pantaleja? Do Pantaleja, da li? Do. Znate kako da dođem do Čira? Sinko, moram da se vratim. Ukoliko želite da smršate, imate neki problem zdravstvene prirode, problem sa insulinskom rezistencijom ili možda želite da se ugojite, kontaktirajte ovu stranicu plan.ishrane.srbija na Instagramu, uputit će vas detaljno za veoma korektnu cenu. I pozdrav drugari, dobrodošli u Profi novi video. Sa mnom je Švaba02. Gde ste ljudi? Izvijete, devojke, a znate kako da dođem do Pantaleja? Do Pantaleja, da li? Do. Šta? Izvinite, šta je bilo s ovim dečkom? Ne znam. A? Šta vas pitalo vas nešto ili... Pita nas kako stigne do Pantaleja, ja kažem odavde do Pantaleja, kao da i otiče. Što ne snimaš? Zato što je ovo skrivena kamera. Ej, da ste živi i zdravi. Ej, niste mi rekli kako da dođem do Pantaleja. Zbog ovog da smršaš, brate. Od 110 kila ima smršan na 50. Kako smršati sa profom? Light kila. Kako da budete fit sa profom? Snimite skrivenu kameru sa njim. Izvinite, znate kako da dođem do Čira? Sinko, moram da se vratim. Izvinite, snimamo skrivenu kameru. Baš je, ispao je budalac nekako. Pa nije budalac, nego sad se okrenuo što se dešava. Da. Nisam čekao odgovor da mu kažem. Da. Ja. A šta ste pomislili? Ne, pa da je iz nekog Najozbiljnije da grada. je zalutao. Da. Šalim se, snimamo klip. A onda odjednom počinje i beži. Kreće da beži, pa znam, to je bila i fora. Spreman da ti objasnim, pa se razmišljam da trčim za to. Hvala vam puno. Super ste, hvala. Ćao. Kako da dođem do Čira? I dole, bolje ti dole. Dobro. Ideš, ajmo zajedno, kažem poslije. Ma nema veze pričati vi slobodno odavde. Prođeš most, Ovaj ovamo? ovaj dole, ti izađeš iz Tvrđave, ideš kroz pravo, znači prvi semafor je onaj pešački, onda do drugog kad dođeš, onda ideš levo i pravo si čekaš. Dobro. Znači, Gospodine, snimamo za YouTube, malo se zezamo. Nemojte da mislite da sam lud. Hvala vam puno. Učili pevača? Ne. A neko mi rekao da treba da dođem ovdje i da vam pevam. Ne. Ste sigurni? 100%. A da mi ipak ja nešto tam. Ne treba mi, hvala. Dobar dan, vi ste naručili pevača, la? Naručili ste pevača da vam peva? Nisam ništa naručila tamo odnosno. Jesmo. Jeste sigurno. Nismo bre, kako, odakle dečko, šta pričaš? Pa to su mi rekli da vam pevam. Evo, pa pevajte. Mama ne treba, možda pevati. Ako te pitaju moj, jel mi lijepo reci je, imamo na svijetu sve. Ako me pitaju moja ljubavi, jer mi fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez tebe. Brate, snimamo za YouTube, može na YouTube ovo? Hvala ti, brate, puno. Gospodo draga, hoćete li neku pesmu da vam pevam? Mi smo naručili i Ispevali smo mi naše pesme. Naručili ste igranje? Da. Profo? pazite. Moraš
Kako ti idu španski plesovi ovo? Slabo. Slabo. Biće. Hvala puno. Glatko staru vrbu glabaša. Ne znam. A jevi. A naručili nešto drugo. Pozdrav, dragi gledalci. Moje ime je Martin. Evo, oni su čuli moje pevanje i ocenili su sa 10-kom, evo. Kad je cveće livadama cvo, najljepše sam ruže, tebi poklanjao i sve. Ljudi, nisam retard. Profa je platio veliki par. Ljudi, čekaj, mora se dalje na 2 metra. Ljudi, nadam se da će ovo da vam se svidi. Lajkujte klip obavezno. Da ne radim sve ovo džave, brate, da ne trošim svoj prelep glas. A novčanik bismo? Novčanik. Jeste, to je moj. Hvala vam puno. Jeste se u klip da budete u klipu. Izvinite, ali vi radite u pekari? Da. Ali imate pasticu? Ne. Snimamo klip za YouTube, nemojte da mislite da smo ludi. Eno je kamera, nama mahnite kameri ako hoćete.